Grazie, Desavagna. Povedete nas dedicher. Участи цека лепе жене пиво и плес, најпознатија ерски празник, прославен у Белот, Волгу пивница из-под моста. Вече протекло у изазно весело манијеру у знајеќи хитове ерске музике. Затекли смо и мудрците, па ево како су се оне провеле. Ovo mesto je zaista zanimljivo i pojavili smo se ovde u okviru našeg posla Grupe Model. Zanimljivo društvo, zanimljiv provod, a svakako sve manje imamo vremena jeli, za slobodne aktivnosti, sve više ovakvi moment. Ali sada kada je izašao CD, da li ima više posla? Pa da, evo, dosta smo radili dugo na tom i zaista je projekat izašao fenomenalno. Tako da sada krećemo polako sa poslom i planiramo za početak da idemo na nastup u dijaspore. Zašto je spot Cenzurica? Najde prvo to da čujem. Verovatno smo jako dobro ispali sa spota. Šalim se. Stvarno ne znam, mislim, glupo je što ga cenzurisali, ali eto tako je ispalo. Tako da nadamo se da će svaki sledeći naš spot biti dozvoljen. I za mlađe od 18.